Brate, pa šta je radio? Lik je, brate, ono, prezivao Ivonu, dok sam bio s njom u vezi, kao u fazonu, ona je ovo, ono. Da, prozivao sam ti onu retardiranu devojku. Zašto? Zato što je mentolka kupila miša i gura ga Kjeru koji jede iste te miševe. I sad kao tu nešto, ko razumeš, proziva ono, sad će čujete kao proziva devojku moju, kao, znaš, slušaj ovo. Ti si ovo, ono, ali baš je ono, znaš, nije kao ukusno, onako, neku foru, nego baš je disrespectful. Da, bravo, jeste, boli me kurac, dobro. Razumeš, ajde razumem mene, da prozivaš. Ne, ali žensko diraš. Ajde mene, znači mene možeš što hoćeš, ali nju. Druže, pa ti retarde dok si Goldenitovu sestru, šta si pričao? Jebemo kurvu, koja je ono kurvetina. A sad kao, žensko dirate. Dirate moju devojku, retardušu, pa valjda je retardirana. A lamo ti možda pričaš, pa i ona je i Goldenitova sestra je nečija devojka. A tad možda pričaš kurvetina, jebemo je, nemam pojma nija šta si pričao. Sti bre debil bre. Ja sam komentarisao video gdje ona kupila miša, verujem da nije kupila da bi ga mučila, ali ona ga muči na tom videu. Ja sam to komentarisao. Nisam komentarisao zato što ti je ona devojka. Sad ću komentarišem nju samo zato što je tvoja devojka. Boli me kurac za tebi i za nju. Razumeš? Retard. Ono kao muškarac sam. Hoćeš mene da isprozivaš, ali ti uzmeš moju ribu da prozivaš. Jebote život. A šta radi Goldenitova, šta je Goldenitova sestra? Ona muško možda nisam informisan, brate. Nju možda nazivaš kurvom da je trpaš, da je a sad tvoju kao ne. Ćuti bre debilu.